Mislim da je strašno svakako to što se dešava. Da li vas plaši ta blizina sukoba? Pa za sada ne. Za sada ne. Što se nas tiče, ne, ali tih ljudi tamo, verovatno im nije lako. Ne prati. Delikatno pitanje. Pa nije dobro za nikog. Nije dobro. Plaši. Kao i većinu stanovnika ove naše države, jer smo i mi na neki način kroz tako nešto prošli. Plaši iznenađuju u svakom slučaju. U kom smislu? Negativno. Ja lično nisam očekivala. Niti od Putina, niti od ovaj svetske zajednice. Prijatno. Ja sam od Amerike očekivala i Amerikanci druge rašije. Pa čuli smo da je počeo rat. Plaši nas, ali ne baš toliko. Mislimo da neće da dođe ovde do nas. Jer naravno da pratimo već duže vreme. Mislim, cijelo odvijanje situacije i osjećamo se, ne znam šta bi vam rekla. Jako je strašno.